Pih, koje govno telefona? Bolje da uzmem neki 10 puta bolji. Hajdete za mnom. Gospoda, ovako. Da vidimo koji ćemo da uzmem. Šta ovdje imamo? Alfa. Jel znate šta se dešava sa Alfom? Jel znate? E pa ovo se dešava. Evo. Nije taj. Ne taj. Šta se to čuje, ljudi moji? Šta se to čuje? To je... Alcatel je to, ljudi, ovaj telefon nema čak ni audio ulaz. Samo može da se puni kao fiksni telefon. Pogledajte, kad ga nakačite na njegov punjač, on neprestano pišti. To nije sjajno, gospodo. Naravno da jeste. A sad ćemo da vidimo da li može da izdrži pad sa 10. sprata. Tu je telefon. Je snimaš kamermane? Sad ćemo da vidimo šta je s njim. Malo su rubio, ajmo ljudi. Da vidimo. Nećemo ga. On ovdje, na ovome, puko je. Tu vidite, malo je puko. A inače, sad ćemo da provjerim da li radi. Pogledajte ovo. Ima tri obične baterije u njemu. Tri obične, znate. To nisu... One baterije za telefon. To su obične baterije koje se ubace u ovo plavo i onda radi. Sad ćemo da provjerim da li radi. Ok. Stavit ćemo ga na ovo da vidim da li radi. Sad ćemo da vidimo. I radi! Još uvijek radi posle pada sa 10. sprata. To je stvarno super. Vi meni recite, gospodo, ko ne bi želeo ovakav telefon? Ko? Neka budala. Ovo je bio Alka.